Evo nikad kralja. Ma joj, mrtva sam umorna, moram još da se strišne svratiti, ova noć će vječno trajati. Super je što ti gazdarica čuva dijete dok radiš. Da, ma nemam pojma šta bi bez nje. A dugo je znaš? Pa, to je malo komplicirana priča. Potrudit ću se shvatiti. Ovak, njezin pokojni muž je bio otac od mog bivšeg muža. Ma rekla sam ti da je komplicirano. Evo, ja sam gotova, idem po Doru i vidimo se sutra. Bok. Bok. Izvoli. Opla. Jesi gladna, žedna? Češ naručit nešto? Ha? To od jabuka. Suse Bože, Lucija, pa jel ti jedeš išta drugo osim tih jabuka? Oh, Bože. Halo? Da, ja sam. Što je napravila? Evo, Džambo će biti za 5 minuta, možeš pričekati. Može, dobro. Nadam se da si danas malo bolje volja nego jutros. A ko ste vi? A Luka, pa jutros sam me skoro srušila kad si izlazila. Lucija, drago mi je. Luka, drago. Mogu? Može. Hvala. Isuse Bože, pa jel ti znaš što je ovo derište napravilo? Što? Potukla se u školi. A zašto? Pa ne znam, neke klinke su je navodno zezale da ima dvije mame. Jedno ju vozi u školu, a druga je glumica u Americi. Ko bi to mislio? Ovako fina i mirna cura. Ma daj vraga, fina i mirna, mlatnula ih je torbom, jedno je nos razbila. Nos? Da. Znaš šta? Moraš je brzo odvesti doma i pod hitno s njom porazgovarati. Kužiš? Lucija, znaš tko me sad zvao? Tvoja razrednica. Zašto si to napravila? Nemoj ići, molim te. Do sad sam te puštala da radiš što god te volja. Nisam ja kriva. Dosta! Čula sam što je bilo i to od nekoga kome vjerujem puno više nego tebi. You're not my mom. Ma slušat ćeš ti mene kao da ti jesam rođena, mam! Nisi. Diži guzicu. Idemo doma, moraš još zadaću napisati. A moja pita od jabuka, gladna sam. Joj, daj pojedi tu glupu pitu od jabuka i tako moram još nešto obaviti. Hoćeš molim reći kuharu da stavi orahe unutra. Puno oraha. Oras i jabuke. Obožavam tu kombinaciju. Dobro, može. Nisi ju trebala pustiti da ostane na desertu. Nado, to nije desert, već glavno jelo. Ta mala će se jednog dana pretvoriti u jabuku. Upravo zato. Trebala se je odvesti doma i dati joj nešto konkretno, a ne ju častiti s njezinim najdražim jelom. Ma dobro, jedna pita od jabuka neće ništa promijeniti. Čim završi, vodim je doma. Tamo će vidjeti svog Boga. Nado! Šta joj je? Nemam pojma, sve bilo dobro dok nije navalila na pitu. Pa to je obična pita od jabuka. Nije, ima i orah, ali puno. Pa alergična je na orahe, Luka, zove hitnu! Hitnu! Ja sam mislila da se zakliknula. Ajme, brže, daj. Brzo na hitnu.